Uhapšen Galja, 28 godina. Ujebem ti sliku. Je to moj Goran uhapšen? Da nije to neka graška? Nema više zajebanci. Jesi ti trener? Jes. Od danas smo firma. Ti si kurac od ovce, a ne trener. U firmi nema izviniti. Mene slušaš! U firmi. Dođu vamo. Postoji zadatak, postoji ruke, bro. Izvršenje.